Direktore, ja sam došao da vas pitam kakva je situacija s obzirom na događaj. Ja se ne sećam da je bilo ovakvih, kako je to incident. Ja bih rekao da je to baš katastrofa za vlasnika. Naime, 11 ovaca i 3 jagnjadi je otrovano. Sumnja se da je otrovano, uginulo. I evo da od toga krenem. Vi ste, da tako kažem, u životu, u svim tim temama, se ovo dogodilo nekada? Da, svakako da je to katastrofa za vlasnika. 14 grla nije malo, ali pre dve nedelje smo imali sličan slučaj u Krupcu, kada je kod jedne vlasnice 12 koza nastradalo. Znači, istovremeno svih 12 su nastradala. Jedno grlo, jednu kozu smo vozili u Niš na obdukciji i tada je postavljena sumnja na trovanje. Posle toga što se dešavalo, ne znam, jer tačna diagnoza i postavljanje sigurne diagnoze da je trovanje i koji otrov je dosta skup proces, tako da ne znam da li su se odlučili na toksikologiju. Veterinarski specijalistički institut ne radi toksikološke ispitivanja, već humani institut u Nišu. Da li su radili ili ne znam. Mislim da će i ovde biti slična situacija kada nastrada odjednom toliki broj grla, znači najčešće u pitanju trovanja, jer u pitanju zarazna bolest gde takođe imamo perakutno brzo uginuće i akutno uginuće, jako je teško da toliki broj odjednom se razboli i da ugine. Tako da iz iskustva mogu da kažem da ja sumnjam da je u pitanju trovanje. Danas bi trebalo da stignu rezultati iz instituta u Nišu, koji će najverovatnije postaviti sumnju da je u pitanju trovanje. Trovanje u smislu nasilnog trovanja? Najverovatnije pitanje nasilnog trovanja. Postoji trovanje i takozvana entrotoksemija kod životinje, kada takođe mogu od entrotoksemije jako puno ovce uginuti, ali u jednom trenutku toliki broj jako teško i od entrotoksemije. Kapija ograda je oniža, tako da je neko mogao tom ulicom, tim putem, da kad prolazi, da baci otrov. Tamo ima 120 ovaca. I sve su pod istim krovom. Ove su, pretpostavljamo, bile do kapije. Sad vi i ja pokušavamo da sumnjamo pa ovako razgovaram. Ja prosto ne mogu da shvatim da može da postoji čovjek koji bi tu radio životinjima. Meni je nepojmljivo i ne mogu da ni da pomislim da neko namjerno će da baci otrov u dvorište vlasnike da bi mu trovao ovce. Po meni, znači, veća je mogućnost da je prskano ili otravili tako nešto nekim herbicidom i da je došlo do trovanja. To je opet malo, po meni, razumnije, mada i to nije takođe normalno. Da, vi želite da to ublažite, međutim, sve su ovce bile zajedno na paši. Ba da, to nikad nisu sve ovce pasle baš na isto mesto. Znači, postoji mogućnost da su njih 15 paslo na jedno mesto, stale na drugom. Znači, ja opet ponavljam da prosto ne mogu da shvatim da neko to će da uradi. Dobro, rezultati je trebalo već da stignu i mi smo se čuli. Očekivao sam da će rezultati biti ovde. Najvjerojatnije bit će sumnje na trovanje. I šta dalje čovjek može da uradi? Čovjek može da zahteva toksikologiju. Ja mislim da utvrđivanje sigurnog trovanja pre 7-8 godina mislim da je koštalo preko 100.000, tako da je jako to skup proces, koliko se vlasniku isplati da to radi. Iako dokaže da je u pitanju trovanje, još teže dokazati ko je baci, na koga se sumnja, tako da će najverovatnije on pretrpeti štetu. Da se u pitanju bilo osiguranje, znači osiguranje bi to pokrilo. Nije osigurao.
Znači, danas mali broj vlasnika životinja osiguravaju svoja grla, možda samo ovi veći farmeri goveda osiguravaju. Dobro, da ovim razgovorom ne otvorimo priliku nekom drugom da nastavi sa ovakvim nedelima. Recite mi sad, kad veterinarski inspektori su ovde, blizu vas, kad sve to stigne, šta dalje? Šta kaže praksa? Nadam se, rekli ste da nije bilo takva, ali... Dalje će biti da će vlasnik pretrpeti štetu. Ne, će... oni sad daju kome? Tužioc? Da, tužioc je naložio da se, da mi uzmemo, da izvršimo klinički pregled. Juče smo izvršili klinički pregled svih ostalih ovaca u stadu i nema nikakvih promjena, znači klinički su zdrave. Tužac je takođe naložio da jedna ovca i jedno jagnje ode na obdukciju. Šta će on da naloži? Ako on naloži da se radi toksikologija, to bolje za vlasnika u svakom slučaju. Ja po mislim, službenom postupku bi da, se to radilo. Ja mislim da ako je zaista reč o namernom trovanju, da jednom treba da se to stvarno ispita, jednom treba da se odvoji i nos, da se utvrdi toksikologija. Da li to neko uradio? Ako se utvrdi da je stvarno namerno utvrđeno, znači na osnovu otrova može da se vidi da li je namerno utvrđeno koji je otrov u pitanju. I jedno, mislim da bi policija morala da reši slučaj u pozitivnom smislu, da i da taj čovjek bude jednom primjer za buduće generacije, ne za godinu i dve, nego za buduće generacije. Hajde sad da sigramo mi malo policije. Oni su bili tamo. Snimili su što su snimili. Da li na osnovu nekih tragova, napolju, sad glasno razmišljam, ne očekujem od vas odgovora, ali makar da nam bude lakše. Ako bi se dalje istraživalo, pa možda bi se našo. Čovek ima sumnja, zavist, on je to rekao, zavist. Ja par puta kažem da smo mi možda proklet narod, a ustojići misle da smo glup narod. Mada sam mislio nekada da smo mi nebeski narod i jako pametan narod. Praksa na terenu i situaciji u ovoj državi me demantuje i sve sam tome da smo mi, im što smo loš narod, zavidan i što smo glupi. Znači, ta kombinacija je ubitačna. U svakom slučaju, znači, dobar rad na terenu, inspekcijski rad na terenu, može da odmah da se posumnja da je reč o trovanju. Znači, ako je u pitanju bačen otrov, mora neki ostaci hrane, sadržaje, ako dođe do povraćanja, mada ovce kao preživari teško povraćaju, ali izmet, znači da se pregleda, ako bi hteo čovek, znači, mislim da bi mogla se postaviti sigurna dijagnoza i jednom, znači da se stane takvom postupku, takvim postupcima. Na kraj imamo mnogo češće trovanja pasa, znači što je takođe nakaradno, znači ja te ljude ne razumem i kako se suđaju da tuđu životinju bace otrovi, da je otrovi, niti im smeta, niti ništa. Ali to pokazuje kakav smo narod, koliko smo zreli kao narod i kao ljudi.